Exit nije jedina stvar koju Novi Sad ima da ponudi u julu. Iako nas je dočekao sa najtoplijim danom u godini, do te mere da sam ja morao da obučem belo, izdržat ćemo. Moje ime je Nemanja Maraš, a vi gledate Instatip. Ja sam veliki fan rituala. Volim da počnem jutro lagano, uz kafu, malo pročitam nešto, eventualno ako imam vremena, ili prelistam Instagram, mada više biram da čitam. Ali kad sam na putu, takođe volim da počnem slično kao i kod kuće. Pogotovo ako nisam stigao da isplaniram ceo put, onda volim da sednem, otvorim lepo mape, pogledam šta se nalazi u tom novom gradu u kom sam, i isplaniram kuda ću da idem danas. Tako ćemo da uradimo i sad, iako je napolju 500 stepeni, da vidimo šta zanimljivo možemo da nađemo u Novom Sadu. Ono što mi uvek strava kad obilazim gradove su ovi, da ih nazovemo, ornamenti koji su ostali iz prošlog vremena. Stvari koje više ne postoje, ali su ostale te izbledele table ili neki markeri koji nam pokazuju neko prošlo vreme i neke stvari koje više tu nisu. I super je nekad kombinovati ovde, recimo imamo ovaj znak bioskop JNA koji je jedno bar 40 godina star. Moja slobodna procena, i onda pored njega imamo ove dve nadzorne kamere koje su, ono, jedna je postavljena otprilike juče. Tako da uvek volim da kombinujem te neke, da kažem, kontraste u ovom slučaju vremenske. Jedino opravdanje da budete u gradu na ovih 400 plus stepeni i da niste na reci, lavoru, bazenu, čemu god, je da jurite zapravo ove oštre igre svetla i senke. Ja sam primetio ovde interesantnu situaciju iza Srpskog narodnog pozorišta, međutim šta je stvar? Sunce je još uvek malo iza zgrade i mogu da vidim samo jedan deo sunca koji se probija i pravi te oštre senke. Tako da sam upalio aplikaciju koja se zove Sun Seeker, koja pokazuje putanju sunca zapravo, i video sam da će možda bolja situacija sa suncem ovde biti za nekih sat do dva sata, tako da idem dalje da tražim lokacije, a ovde ću se možda vratiti kasnije da napravim bolju fotografiju. Našao sam super kadar za kompoziciju, ovaj prozor, ali čudo jedno kako mene uvek mora da ubode kod ovih zanimljivih prozora i terasa jedno drvo. Tako da to iz ravni neću ni da pokušavam. Probaću da iz donjeg rakursa napravim neku kompoziciju, možda malo dijagonale, možda malo ukoso, da bude dinamičnije i zanimljivije, pa da vidimo šta zapravo može sa ovim da se uradi. Malo da zoomiram. Jer ako smo široko, imam previše ove zgrade i imam nebo, više bih volio da to bude pun kadar. Tako da samo da vidim, ko poravnam desnu ivicu sa ovim delom fasade, onda ove dijagonale imaju nekog smisla. Tako nešto, recimo. Za razliku od prethodne epizode gde smo lepo šetali po ovom trgu jer je bila noć, danas mi ne pada na pamet da izađem tamo na sunce. E sad, šta je problem kad iz hlada slikamo sunce? Problem je kad su male uličice, koje su jako uske, ume da bude jako veliki kontrast između zgrada koje su u senci i zgrada koje su na suncu.
Međutim, šta je ovde stvar? Ova ulica je široka i ima ove svetle zgrade preko puta. Tako da se sunce koje upada zapravo reflektuje od zgrade preko puta i vraća na ovu stranu, tako da nam i ova strana ima dovoljno svetla da se napravi balans između osunčanog i dela u hladu. Kao što bi rekli, ako ne možeš da ga izbegneš, iskoristi ga. Iako sam pokušao bez bicikliste, on se čovjek zapričao, tako da ćemo ga staviti u kadar. Pet minuta kasnije, znači nisam sačekao onih sat i po jer sam nestrpljiv, smo se vratili do Narodnog pozorišta i u principu sa one strane gde smo bili prvo nisam našao opet zanimljivu situaciju jer sam požurio, ali sam sa ove strane našao super kadar i igru svetla i senke. Ova strana je još bolja zato što je duža i simetričnija i ima više sad ovih trouglova svetla na ovom zapravo osenčanom delu. Tako da ovdje ću da se poigram sa nekom geometrijom i simetrijom i da probam to da ukadriram kao neku apstraktnu kompoziciju. Volio bih da ovo bude da imam što više ovih u kadru, ali da izbegnem kola. Tako da ću da probam to ovako nekako da spakujem. I ono što mislim, a to ćemo da vidimo posle u obradi, kad malo ispravim perspektivu, mislim da će ovde crno-belo da legne. Ono što mi je super uvek po gradovima su ove male zapravo ulice, pogotovo kad su one u senci, a svetlo pada na neku zgradu iza. Onda dobijam jasnu uokvirenu sliku i jasan subjekt pravo. I to je ono što smo pričali malo pre. Ovde je ta razlika gde nemamo prostora kao tamo da se svetlo odbija i da nam osvetljava ulicu, tako da su ovi zidovi pored mene dosta tamniji nego zidovi ispred mene, ali ćemo to u ovom trenutku iskoristiti kao našu prednost. Zato što ću da još potamnim i da dobijem drastično dinamičniji odnos svetla i senke, koji će mi zapravo, ove senke sa strane, će mi uokviriti ono svetlo napred. Doduše, više mi se sviđa ovaj kadar koji sam napravio tamo malo iz daljine, jer imaju u prvom planu svetlo i u drugom senke i u trećem svetlo. Malo je dinamičnije, ali samo sam teo da vam objasnim ovde konkretno poentu između ovog svetla i senke. Idemo dalje. Ovdje sam primetio super kadar ovog bicikla koji je dosta retro i dosta je minimalan sa ovom ciglom i super izgleda. Jedino što me onaj kombi jako, jako nervira, a kvari mi kompoziciju, em što je beo, em što svetli, em što je previše modern i ne uklapa mi se, kvari mi ceo vibe. Tako da se nadam da će uskoro da završe sa bankom i da odu da mogu da napravim ovaj kadar. Napravili smo super neke kompozicije po Novom Sadu. Ja sam neke već ubacio u vrsko, pa da vidimo šta možemo da uradimo sa njima. Bilo je prevruće da čekam da ovaj security ode sa svojim kombijem, tako da ovaj kadar bicikla koji zapravo jako dobro izgleda i dobro je svetlo, malo pada u vodu baš zbog ovog kombija. Mogu da sređujem, ali ne verujem da ću iskoristiti i jako bi teško bilo klonirati zato što je jako sitno iza imaju i ova fasada koja je sva u nekim linijicama i suncobrani i oluk i na pola između dve zgrade. Neke bitke jednostavno se pomirite da ste izgubili. Ali dolazimo do ovog interesantnog grafičkog prikaza kod crkve koju smo napravili i sad ću uraditi ono što sam pričao. A to je da probam da malo pojačam kontraste između ovih planova. Bilo bi super da nam je sunce drugačije pozicionirano, da je bar neka od ovih zgrada u senci, dobili bi mnogo više dinamike, ali to su neke stvari za koje jednostavno, ako zaista želite, morate da čekate ceo dan, da budete strpljivi ili da
gledate kada će sunce biti u pravoj tački, da dođete u tom trenutku itd. itd. Ja iskreno više volim, zato što realno kad odete u neki grad imate ograničeno vreme, ja sam nekad imao samo 48 sati za koje moram da obiđem ceo grad, ja volim da uhvatim ono što je u trenutku. Kada ste u svom gradu, imate baš jasnu ideju šta želite, onda možete da planirate doći ću preko sutra kad je oblačno, kad je sunce desno od zgrade, kad je ovako ili onako. Ovako, prepustite se trenutku i hvatajte ono što je tad. Evo ga kadar o kom smo isto pričali. Imamo u prednjem planu ove stolice koje su u suncu, onda imamo ove dve zgrade, to jest ova dva zida koji su u hladu i imamo zgradu iza koja je opet na suncu. Malo ćemo čak da zatamnimo, da bude kontrastnije i dodaću kontrasta. Malo imam previše prostora gore, tako da bi malo kropovo ovo, jer gubi mi se centar fokusa. Moment. Ovo je više nego dovoljno. Skratio sam bukvalno za jednu trećinu ovu sliku, ali sam zadržao i prvi plan, i drugi plan, i treći plan, tako da sam dobio istu količinu informacija, a sužen fokus na ono što mi je zapravo kao bitno na ovoj slici. I to je to. Ovde sam primetio jedan strava trenutak gospodina koji sedi u ovom restoranu, kafiću, pije kafu, ali je super što izlog kafića ima ovu mrežu i ima ove prozore. I onda sam zapravo iskadrirao i čekao trenutak da se on nasloni, da zapravo sedne pozadi i da se uokviri u ovom prozoru. Ali takođe, što ću sad da probam opet, nije loša varijanta kad je naslonjen napred, samo da ne vidim sebe. Problem je što ne mogu da ne vidim sebe u refleksiji. Ali super i kad je on zapravo ovde uramljen u sredini između ova dva prozora, a možda kao bolja varijanta nije ni loša ovde gde je zapravo naslonjen i gde tačno sedi uramljen u ovu mrežu. Jedan mali trik. Kad hoću da fotkam ljude, a meni je inače neprijatno, sad i ljudi ne vole da se fotkaju, pogotovo danas kad su fotke svuda, i onda uvatim i pravim se kao da gledam nešto gore, recimo onaj svod gore, a u stvari imam širok kadar. I onda ako pogledaju u mene, ja samo kao gledam gore, pravim se da ih ne vidim. Nekad su i ovde, kao u Topčiderskom parku, bili labudovi. Sad ih više nema. A za razliku od Topčiderskog parka, nema ni Pepsija. Nisam siguran da li da budem tužan ili srećan zbog toga. Mislim, možda su labudovi otišli na Ibicu, pošto nema više egzita ove godine. Prešli smo sa Moneovih lokvanja u Beogradu na Maneov doručak na travi u Novom Sadu. Tako sam i uhvatio neke ljude, neće mi zameriti, nadam se, kako uživaju upravo ovde u parku. Malo je otvorenija kompozicija, da kažem, zato što su oni nekako sitno stavljeni u ovaj kadar i ono što bi sebi zamerio ovde, ali sam žurio da me ne primete, pa da se ne pokvari ova spontana situacija, možda su mi malo jako blizu donjoj ivici. Postoji mogućnost da imam, pošto nije samo jedna fotka, tako je, imam drugu gde je to malo možda bolja situacija, pa ću zapravo uzeti nju da sredim. Kod ove konkretno su malo predaleko, tako da ću malo da kropujem. Ali zadržat ćemo 16:9, tako da prvo moram da kliknem taj format da bi on zaključao u tom formatu, da mi ne bi menjao odnose stranica. Da vidimo malo. Exposure bi čak smanjio, da malo to zatvorimo, pojačamo kontrast, ali ćemo malo ipak senke
da otvorim. Saturacija ne bi da vrišti, tako da ćemo malo to da ugasimo. I u principu to je to. Grain sam dodao, naravno. Takođe, fotka iz restorana je super sa svojim natpisom restoran, gospodinom koji faktički gleda u mene. Samo ćemo malo, pošto nisam mogao zbog onog žbuna i zbog refleksije sebe da budem paralelno sa staklom, tako da ću probati malo da ispravim tu perspektivu. Nešto ovako. Naprimer, nezgodno je što su mi na ovoj toploti postali lepljivi prsti, pa ne mogu ovaj slajder da pomeram kako treba. To je isto jedan od problema o kojem morate da vodite računa na putovanju. Ne vidim baš lepo skroz na ovom suncu, mislim da mi neke linije još nisu skroz paralelne, ali ni same linije na fotografiji nisu sve paralelne, tako da ćemo zadržati ovako. Kontrast sam dodao, malo ću da zatvorim, super jer je sunce na njemu i onda nam on izlazi u prvi plan. Malo grejna i sačuvaj. Poslednja fotografija, ono koju sam slikao krišom, je gospodin sa šeširom Exit 06. To je baš bilo davno. Takođe moram malo da ispravim perspektivu zbog širokog kadra. Tako da ćemo po Y osi da ovo ispravimo. Malo da i ne. Ovo X nećemo da diramo zapravo koliko je moguće. Samo ćemo zapravo straighten, to jest da ispravimo kompletnu sliku malo. E sad se vratim na X osu. To je sad napred nazad dok zapravo ne ubodete šta vam treba, pogotovo ovim prstima koji ne klizaju po ekranu. Malo kontrasta, malo exposure povećam i malo grain. Ovde imamo tri jako, jako dobra gradska portreta. U današnjem epizodu sam vam smislio jedan dodatak koji do sad nismo radili. A vrlo je bitan kad putujete i svi volimo da jedemo, ali i da fotkamo hranu. Vidio sam skoro jedan Strava meme gde kao piše svi danas kao jao gde mi živimo, svi samo slikaju hranu i onda dole slike iz 15. i 16. veka, mrtva priroda, svi slikaju kruške. To jest, mi fotografišemo, oni su slikali potato, potato. U svakom slučaju, putujemo, jedemo i slikamo hranu. Šta je bitno kad slikamo hranu? Bitno je da obratimo pažnju na svetlo, bitno je da obratimo pažnju na kompoziciju, sve što smo pričali. Tajming suštinski ne postoji jer ovo ne bi trebalo da pobegne iz tanjira, bar ne ovo što danas jedemo. I ono što je bonus o kojem nismo puno pričali do sada, ali jeste se provlačilo i uvek se provlači, su boje. Kod hrane je strava što su boje intenzivne i što to daje jednu potpuno drugu dinamiku slici. Boje. To je ono što daje potpuno drugu dinamiku slici. Za predjelo imamo ađarski hačapuri klasik, koja je u stvari četiri vrsta sira i jaje u ovom testu i servirano je u ovoj kao drvenoj, na ovom drvenom posluževniku. E sad, posluževnik i sto su iste boje. Imam dve opcije. Jedna je da zadržim ovaj beli podmetač, tako da mi taman malo razbije i odvoji. A druga stvar koju ću da probam je da zapravo ovo stavim direktno na sto, što mi je zanimljivije jer onda se ivica posluževnika zapravo stapa sa stolom, a imam i dalje ovaj beli papir ispod koji odvaja samo jelo. Takođe, znači, evo, ovde smo seli zato što ovde ima stakleni krov i ovo meni sad savršeno odgovara, zapravo sunce izašlo iz oblaka i malo mi je toplije i dinamičnije svetlo. Malo pre bilo mekano, ali za ove stvari je jako dobro da je svetlo malo jače. Kažem, u ovom restoranu konkretno imamo
faktički stakleni krov, tako da je svetlo odlično od ozgoja, što je najbolja moguća opcija. Ali takođe može jako da bude dobro, znam neka mesta gde kad sednete pored izloga imate jako dinamično i jako dobro svetlo, a unutra je ceo ambijent malo tamniji, tako da dobijate više dinamike na slici i jače senke. Ono što bi ja sad uradio za Instagram, ne za obrok, je da recimo, pošto je ovo onako nekako, imate neki, recimo, seoski vibe, super mi je što ovde imamo u dekoraciji i ovaj pamuk koji možemo da dodamo, s tim što ću skloniti i ovo, da mi ne smeta, a da može da bude i okej. Sada nađem gde sam izgubio telefon u svim ovim papirima i reorganizaciji restorana. I sad da vidimo. Po dubini mi ovo nije neko rešenje, tako da mislim da ću morati da uradim ono što niko od nas pretarano ne voli, a to je kad vidimo nekog da stoji u restoranu i onda kažemo evo ga opet ovaj nešto slika za Instagram, ali baš nas briga. Oborim ovu Jimmy zastavicu, tako da je imamo u kadru, a da ne bude iz gornje perspektive i prebacimo se u top table varijantu. Ovako je mnogo zanimljivije zato što imamo krug, imamo ovaj dodatni ovde dekor. Zastavica, plašim se da će da ispadne, ali samo da vidim. Možda bi je ubacio ovde u ćošak. E, mislim da, nažalost, u ovom kadru neće stati. Tako da ćemo, probaću da stavim celo jelo u kadar ili možda isečem na pola jer simetrično je tako da jedna polovina ista kao i druga. I sad vodim računa. Vodim računa o tome da je ovo kružno, vodim računa da imam ovaj trougao i da imam ova tri kružića. I sad faktički, kao što smo pričali, to pokušavam da spakujem, a da ne bude sve previše simetrično. Suštinski, samo da im ne ubacim ovaj pamuk u jelo, zamerit će mi. I ja bi mi zamerio. Probat ću da to spakujem ovako. Možda neka malo izmenjena perspektiva. Za glavno jelo imamo jedan malo elegantniji tanjir. Ovo su pačije grudi u sosu od malina sa musom od šargarepe i sve je servirano u ovoj kao mermernoj činiji koja super izgleda. Tako da definitivno vraćam beli papir da da malo tu elegantnost. I ovde, čekaj. I ovde ću ove elemente zapravo, čak i ovu kristalnu pepeljaru i ovu čašu, probati da spakujem u pozadini, jer mislim da će malo obogatiti ovo. Boje su ovde jako interesantne, tako da ću probati i neki top table, opet ću da budem onaj što stoji u restoranu, ali to je žrtva dobre fotografije. Prvo što ćemo da probamo je znači da ovo bude kadar iz... Ajde sad promenimo ti. Malkice samo idi ovamo. Ne moraš previše, ali isti taj rakurs, samo zabodi na ivicu. To. Ovde ću sad da probam malo šire, tako da ću uhvatiti i deo ambijenta. Možda bi čak mogao da probam da gađam samo ovaj zid, koji je nekako u toj nežnoj roze varijanti, kao i ova garnitura na kojoj sedimo. Ovo staklo koje je tako kao kristal, ima tu teksturu, će malo da nam upotpuni doživljaj pozadi. I nekako ću da probam onda da izolujem ostatak. Čekaj samo sekundu, nisam upalio screen capture. I onda ću probati da izolujem ostatak restorana iz ove slike. Prebacim fokus na prvi plan, na hranu. Tako je. Mogu da probam čak i portret mod kako će da reaguje. Jer možemo možda da dobijemo po dubini, dubinsku oštrinu malo lepšu. Moram da se odaljim, kaže. Evo ga. Tap. Hoćeš još da se odaljim? Pa to nije onda to. Aha, evo ga, sad radi. I super je što je ivica tanjira vrlo jasna, tako da on zna gde da napravi prelaz između oštrog i mutnog. I ovo je baš dobro ispalo zbog toga. Probat ću definitivno. Sad mi treba ono sunce
onako iza nekog oblaka i ne mogu da vidim da li će se pojaviti ili neće, tako da biću malo strpljiv, ali definitivno je ovaj kadar nešto što mi trenutno treba. Samo da vidimo. Malo ćemo da približimo, da imamo ovaj Jimmy logo restorana, malo ovog stakla i ove boje. Nema veze, to što nam fali malo saturacije zbog sunca ćemo da nadomestimo posle, samo je bitno da malo otvorimo, pravilno eksponiramo kako bi bile žive te boje i kako bi imali sa čime da radimo. Jedan možda krupniji kadar. I to bi, recimo, bilo to. Da, ovo sa dubinom mi je definitivno ispalo najinteresantnije od svega. Kad sam već rešio u ovoj epizodi da preuzmem gurmana, jedino je logično da za dezert pređem i na cvetni kutak. Šalim se malo, naravno. Ali, realno, evo, za dezert imamo jednu saksijicu sa cvećem, koja se zapravo servira presečena, ali sam to stopirao zato što mislim da prvo treba da iskoristimo i da probamo da je slikamo ovako. Treba videti, sad je malo nezgodno za ovaj kadar od ozgo, prvo što nema trenutno sunca, tako da je malo sve tamno, a ja se opet reflektujem u belom tanjiru. Tako da ću taman da iskoristim da ga prebacim ovamo, jer ovde mi je bliže onom zidu, tako da mogu nekako da probam da iskadriram možda da mi samo taj roze zid bude u pozadini. Nije baš skroz situacija, a ne mogu sad da pravim baš toliki premeštaj u restoranu, tako da ću možda u stvari probati da hvatam sa ovim roze delom garniture. Samo da nađem na kojoj strani ovo cveće najlepše izgleda. Da, ovde, za razliku od tanjira, pošto su ivice malo nejasne, portret mod neće da nam napravi dobar posao, ali ćemo zato samo da priđemo krupno, vodimo računa o svetlu, boji, malo kompoziciji, zato sam ovo cveće stavio baš na beli stepenik, da se lepo vidi, da se ne bi utopilo u garnituru i fotka. Sad već mogu i da nam ga preseku pa da probamo. Inače, čokolada je okolo i čokolada je od ozgo, a unutra je vanil krem i marakuja. Sad ćemo zapravo da otkrijemo šta je unutra. Hvala. Ovo je sad nekako scena kao kad moja mačka utrči u saksiju. Ali deluje ukusno. Hvala što ste pratili još jedan Insta tip. A ja idem sad da okačim neke od ovih strava fotografija na naš Instagram @balkantrip.